Došao sam malo na off-road isprobati novi dio stare igračke. Stigle su mi napokon ove čavlerice, od kojih sam dio izgleda već i izgubit uspio. Da. Bome wow. Da, nisam to očekivao. Evo, neke su još tu, neke fale. Uglavnom, užasno se čuje po asfaltu. Preko da isprobam kako je na offroadu, ali mislim da ću morati prednju staviti da bi dobio pravi benefit, jer se prednja i dalje guma okreće u prazno, dok stražnja to lovi. Možda sam i prednje treba malo ispumpat. Treba sam definitivno obe zamijenit i budem čim ulovim vremena. Da vidimo na šta to sad liči. Ovo liči naravno koji uvijek. Bome, sam ih dosta izgubio, da. Tu jedna, tu dva. Onda jedan, dva, tri. Bome. Nisu za veliku brzinu izgleda. Pa dobro. Nisam ni očekivao. Bog zna šta. To sam i dobio. E da, sad bi, da sam stavio prednji i prednja bi tu lovila zadnja bome i baca fino. A ništa, ajmo staviti prednju pa ćemo vidjeti da li ima kakvog efekta kad su obe kavlerice. Čujete kako se užasno čuju.